Pitanje je vrlo delikatno. Une question tout à fait discrète. Ima li gospođa ljubavnika? Izvinite, za kakvu vi mene držite? Ja sam unapred rekao da je pitanje vrlo delikatno. Ali ako hoćete da budete otmena dama in femme du monde, vi morate imati ljubavnika. Ali ja sam poštena žena, gospodine. Excellent! Pa to je ono što je interesantno. Kad nepoštena žena ima ljubavnika, šta je onda tu interesantno? No, samo mi još to treba.